Održite programe od početka, od kad su počele božićne škole. Kakav je odziv učenica i primećujete li kroz generacije da se više angažuju i da vole balet? Baletski studio Fortuna uvek rado se odazivao da učestvuje u božićnoj školi sportova. Učestvujemo u tome od početka. Jako smo zadovoljni sa rezultatima. Ove godine inače imamo nešto veći odziv dece nego prethodne godine. Naravno, jako smo zadovoljni sa time. Imamo decu koja dolazi već godinama i kod takve dece, znači prosto posećuju svaku školu sportova, školu baleta, i kod takve dece mi primećujemo veći i brži napredak nego kod ostale dece zbog određenog kontinuiteta u vežbanju. Kad recimo dođu prvi put, da li nastavljaju posle božićne škole da dolaze, da li se opredele za balet? Nekad da, nekad ne, mada ja, moj lični stav da to nije najvažnije. Za mene najvažnije da deca oprobaju sebe, u stvari imaju priliku da oprobaju sebe u svim sportovima koji god postoje u Pirotu, a ima njih zaista veliki, veliki broj, i mislim da u tome je prava vrednost božićne škole. Reci nam, Tatjana, eto i ti si saradnica u Božićnoj školi baleta, koliko si ti članica Fortune i kakav je tvoj utisak kad učiš mlađe generacije? Pa ja se baletom bavim već 8 godina i kada prenosim znanje osjećam se pa jako ponosno na sebe i volim to što mogu da pomognem nastavnici i da prenesem svoje znanje mlađim generacijama. Reci mi, pored te želje, volje, da kažem da voliš balet, koliko je i upornost i vežba važna? Upornost i vežba su podjednako važnije, ali najvažnije je vera u sebe. Svetlana, reci mi, koliko dugo si ti savladavala, da kažemo, balet i kako ti se čini sad, kakvi utisak kad prenosiš na mlađe generacije? Pa na balet dolazim već 13 godina i jako sam srećna kad dođem ovde i volim to da radim. I svake godine pomažem nastavnici na božićnoj školi i drago mi je da svoje znanje prenesem mlađim balerinama.